Ja sam Angela Ilijevska, 94. sam godište, iz Makedonije. Pa modni dizajner sam. Pa najveća mana mi je to što umem da budem ponekad bezobrazna i drska, a najveće vrline su mi to što, pa sad ne znam da li to vrline ili ne, ali uglavnom mnogo volim da praštam ljudima, volim da raspremam, da jednostavno dosta sam poslušna kao osoba. Bila sam u braku 2 godine. Sveže sam razvedena. A moj tip muškaraca su, pa ajde da kažemo, pažljivi muškarci. Od današnjeg kandidata očekujem samo da je pažljiv. Angela? Ja sam Sandra, Ruskinja. Imam 18 godina, dolazim iz Moskve, Rusije. Pa eto, čisto zbog te neke, ajde da kažemo, neke nove avanture da vidim. Potražim nekoga jednostavno pažljivog, nekoga koje, pa ajde da kažemo, da ima dosta para, da je neko bogat. Pa eto, da kažemo, toliko o tome. Pa, zato sam ja inače neko ko je mnogo, mnogo tražio jednostavno. Neko mnogo zahtevan, pošto sam ja inače mamina i tatina princeza. Vrline, pa druželjubiva, pričljiva, komunikativna, pa možda čak i lepa. Mane, pa jako histerična, jako agresivna umem da budem. Jednostavno, ljubomorna sam na sve živo. Pa ono, mislim, s obzirom da imam samo 18 godina, pa ono, skoro sam se zaposlila u nekom butiku, pa to je to. Pa ono, šminkam se, slikam se, provodim se. Pa volim da izlazim po rejvovima, po splavovima i tako dalje. Sandra, ovo su ti tetka i baka, Marijana. Dobar dan. Vidiš. Ja sam baka. Ti, oni ćeš posle da te nešto pripreme, da vide da li ti možeš da se snađeš u kuhinji, da vide koliko si ti spremna da se udaješ. Aj, ti se upoznaj sa bakom i tetkom, neće te pojesti slobodno. Sandra, drago mi je. Snežana, drago mi je dobrodošla. Sandra, drago mi je, hvala. Jer tebi poznato oko tanjira, kuhinje? Ne. Nije. Pa, da te upoznamo. Da. Ako više gostiju ima, bit će više tanjira. Ako ima manje gostiju, bit će manje tanjira. Aha. Što je to lakše, olakšavajuća okolnost za domaćicu. Aha. A znači ovo, to da spremaš sam... jela, sine? Ne. Ništa ne znaš, sine. Ne, mene sve mama sprema. Pa dobro, trebala mama malo da se nauči, sine. Pa. Obično se redka deca uče da, pa. Da rade nešto. Da li ste vi razmišljali da jednog dana krenete ovako oko kuhinje, spremanja, jer to prosto ćete morati? Aha. Pa, ne znam. Šta ne znate? Ne znate da spremate ili niste razmišljali o tome? Ni razmišljala, ni ne znam da spremam. Ali je vreme da počnete da razmišljate. Da. Koliko imate godina? 20. 20. Da. Da tačno pravite trenutak za pokušaj u spremanju hrane. Uh-huh. Neke lakše. Da. Pa, zavisi šta bude budući gospodin zahtevao. S obzirom da nisu sada mnogo zahtevni. Uh-huh. Vole tako pržena jaja, ovo, ono, ali u svakom pogledu morat ćete da jednostavno vremenom naučite da spremate. Da. Postepeno, ali sigurno. Nešto osnovno, da li znate da spremate? Znate da spržite jaja? Ne. Ni to? Ne. Ali ovde na selu ima više vrsta jaja. Od šotaka, pataka, kokošaka. Od guske. A kako može guska i da snese jaja? Pa kao što može i kokoška, tako može i guska da snese jaje. Aha. Samo su ona krupna mnogo. Evo, pa da će nešto da kaže kako. Ti pokaži mi, a sve što treba. Ništa te ti ne cikere. Jeste sviđa tebi ovaj moj unuk ili ne? Pa onako, mislim, jako je fin i kulturan. Jako je dobar dečko. Da. Vredan je dobar, jer ujutru meni kafa, ja još ležim i kafa je gotova. Voli da radi, a voli da uživa. I ume da uživa. Veseljak je, domaćin je, voli da ode do kafane, ali sa partnerkom, sam ne. Tako da znaš. Okej. Okay. Smo da skopim neku salveticu. Pa ajde. Umete bar to? Ajde, Sandra, priđite bliže. Prougao? Aha. Tako, ajde. Tako, pa ćemo ovako, jedna je gotova. Aha. Ajmo drugu. Zvolite. Hvala. Evo, vidi da može. Tako je. Ako hoćeš, može sve da naučiš.
slobodno ih pritisni da se ne otvaraju ovako. Na treću, dosta je. Dobro. Kako, Sandra, planirate budućnost sa partnerom jednog dana, kako god, ako se ne potrudite da nešto naučite u kuhinu? Pa, moja majka isto ništa nije znala, pa je moj odnos naučio. Pustimo majku po strani. Idemo sada direktno. Kako mislite da naučite? Nešto mora da počnete, eto, prženje jaja. Pa, što se mene tiče, može i to. Može? Da. Pa će onda neko drugo jelo, pa tako. Da, da. Ko da vas nauči? Sami ili budući? Budući. Budući. Da. A šta ako on isto ne zna? Pa ima sve na netu da se... Na netu? Da. E, imam jednog starog kuvara koji ću vam doneti, pa ćete po tom starom kuvaru, ne internet, jer znate šta je kuvar? Knjiga, da. Knjiga. A zašto po knjizi, kad je na netu mnogo lakše? Mnogo lakše, da. Ali kad nestane struje, šta onda? Pa dobro, sve dok ima struje. Ali recimo desi se da u toku dana nestane struje, 4-5 sata nema struje. Hoćete da trpite gladno? Pa, ja mogu da trpim. Pa, ali ako ne može suprug? Radi fizičke poslove, mora da jede. Pa, naučit će ono najosnovnije jaje, pa neke jaje. Zato olovku, svesku, knjiga, zapiše se osobno i može da se to nauči da se spremi. Pa dobro, to ću da imam za svaki slučaj, ovako ću da koristim internet. Od ljubavi se ne živi. Ili ti možda misliš da se živi od ljubavi? Pa, mislim. Mislim da? Da, da. Da. Dobro je, dobro je. Šta baba kaže na to? Pa ne sam sina ja. Ja sam stara, ja sam moje prošla sad i treba da znate kako treba da živite, lepo da se naučite, da radite sve. Jeste videla nekad životinje? Ne, ne prvi put ovde. Nisi sad videla ništa? Ne, ja sam to bukvalno skapirala ono kao kerovi, ono, bukvalno kao pitbull kad te napadne, tako je mene napala guska umalo. Dobro, to je prvi susret. Sad si videla kako to izgleda životinje. Neće, one ne napadaju nikak. Ne. Pa da te ne smaramo više nekim pitanjima i potpitanjima, čekamo budućeg mladoženja. Izvolite, baka te čeka da vidite kako pravite pitu. Znaš o čemu se radi i kako treba dakle, da počneš? Ne. Ne znam. Ajde, lomi jaja ovdje. Jel umeš da lomiš jaja? Ha? Nikad ne. To nisi radi. Udaraš jedno u drugo. Evo. Pa ovo niko ne zna. Pa uči niju, bre. Niste ti rekli. Dobro, dobro, vidi. Pa moram da pokupim kako... A, u... U djete. A, ovo... Pa izdija. Uči niju, bre, kjero. Pa što mi ne ti kao gdje? Pa ja sam mislila na sto. Pa kako na to, pa neko na to? Pa sam tu salveti koleksiju. Pa nikad nisam kuvala, mislila sam da se to radi na stolu. Ja muška da se ovako stav, odvojiš i onda... Pa se... O, ako ste nauči da sam... E sad, udaraj, ali učini i utine nekako. Ne toliko jako, no ne to drvo. To kokoška snela nije od drvo. Čekaj. Ti kako si izlete, ono bi izletelo kroz vrata. Evo, lagano, polako. Dobro, i to drugo, to, čekaj. Aj, sad ga razdvoji, aj. Muti sad, jel umeš da mutiš sve? Čekaj. Šta znači mutiti? To. Čekaj, ja ću kam biti, da mu želim. Uvatiš ovako. I daj za ovako. Zonte. Pa ti ti da ti zadju me. E, rapi pa i to. Pa vodi ti, ono je kao pa. Ti zvala mutiš fil, pa kao ovo. Pa ona za sve došla ima zadatak to da radi, ne?
Kako misliš ti, sine, sutra da budeš domaćica i da ostaneš sama? Muž ti ima bude gladan večito. Nema bez babu, sine, ništa. Pokaz budu samo ovo. E, tako. Nego ko ti interesuje, može se naučiš to. Mečka i šumu dođe pa se nauči, samo li čovjek. A šta je to? To je sira, sine. Jel ti nisi to jela nikad? A? Pa jela sam fetu. Pa ono i to lepše nego feta. Ne može da bude taj sira, sine, tako ajde. Jel umeš to da pritiskaš tako? Pa. Pošto mene bolu ruke, ajde. Pritiskaš to da se sasitni. Jel imaš ruke? Polako. A sad nije bolje prstima da se pritiska? A, ne može s prstima. Pazi će ga i češći njega, gotovo. Evo ti idi peri ruke, suze peri, ajde. A sad je to žuti sir? Pa od jaja. Što ne, su bila pre nego sad. A ovo šta je? To je ono za kola što sipa. Koji obraz za kola? Kako za kola? Pa šta je dešao onda kad je to za kola? Pa ulje za auto, za gorivo. Pa to je ulje za jedenje, a ne za auto. Pa ne piše za zetin. Pa kako? Pa nigde ne piše zetin nego ulje. Kako možda piše zetin? Šta je to? Znaš šta je to? A? Novine. E, ne može je baba šta je to? Može da se me testira u novinu. A? Podakle ja mogu da znam, ja nikad nisam to pravila. A si jela gibanicu, si jela... Šta si jela s time? Pa jela sam fetu. Pa ja sam malo premislila da... Čekaj, tvoja mama je pravi to? Od kupljene kore? Ne, ne. Nego, šta pravi tvoja mama? Pa, mi obično kupimo hranu, ona pravi jaja. Pa ja sam malo premislila da se u ovo ovde sipaju jaja. Mogu ja da se umešam? Da. Da. Da ste čula, ako nisi videla, kore za pitu. Pa nije vidjela. Nikada. Ne, to jesi? Nema u Rusiji. Nema? Nema. A koliko si u Beogradu? Pa, jednu godinu dana. I nisi čula za 12 meseci kore za pitu, kore za baklavu? No. Gledaj, to su kore. A novine, znaš kako izgledaju? Pokaži mi. No, sad si rekla, to su novine. Da. Jer znaš kako izgledaju novine? Pa znam. Pa to liči na novinu. Pa ličilo, ja sam mislila da je to ono bez naslovne strane. Slika. Pa ja sam mislila to novine bez naslovne. To je naslovna strana? Pa da. Ne, nije to nas. Pa sam mislila to neka reklama. To je bez teksta, bez slika, bez ičega. I to se zove kora za gibanicu ili... Gledaj sad, evo ovako. Vidiš, i se klopiš. I onda ga sad saviješ ovako. Bako, ja vidim da ovde vama jako zabavno, da ova devojka zna sve da radi po kuhinji. Vidim. Bako, priznajte da ste želeli ovakvu snajku. Jesam. Koja sve zna. Sve zna. Da, baš mi je drago što sve zna. Stvarno. Pa šta je ovde problem? Kako to bre lupaš jaje? Pa ja sam mislila, kad je ona meni rekla da se lupaju jaje, da se lupaju na ovo.
Kako? Šta ti je to logično? Jel tako i kući lupaš jaja od stolnjak? Pa ja kući ne lupam jaja, to ne moje. Ne moguće. Kud sam možda se ovo stavi u rernu i... Jeste, ajde, nemoj sad da se praviš da ništa ne znaš. Pa zaista ne znam. Pa ne moguće, ti krpu staviš, garderobu, džemper staviš u rernu. Pa ne, imam ja svoj orman, ali... I to povremeno sušiš u rerni veš, jel? Imam mašinu za sušenje veše. Nemoj da se brineš, ti sve ćeš ovdje naučiti. Nauči, ne može nekad da se kupi, možda nekad nemaš novac da kupiš sve. Zato moraš da se učiš sama, šta ćeš, kako ćeš, vidiš na primjer. Ja ovako mislim da je dečko oduševljen kako ona sprema. Vidim ja. Oborila ga je snom. Da. Ljubav preko stomaka ulazi, tako? Da. On pristaje na sve. Ne šta vam je muškarac. Glup je ovo. Pa nemojte tako. Moram da kažem, ne mogu. E, bako, uzeli ste mi riječ iz usta, ali bolje vi da kažete nego ja. Pa ne mogu da pristanem na neko. Je li ovo domaći sir? Domaći sir. Od krave? Da. Dobar. Ušto je dobar. A mato? Ja volim to. Ali kako da uzmi ti krave sir beo, a ne... A ne rozio, tako? Pa ne crna, mislim, prvo... Krava nije crna. Krava je roza, ali tako, na fleke. Pa samo na mleku, a crna da. Krava daje čokoladno mleko, a bela daje belo mleko. Pa odakle čokoladno mleko, šta misliš? To je crna krava. A šta ko je malo povešala, ima neke crne flekice? E, onda ti ispadne one kao macchiato. Kao kafa macchiato, malo. Aha, znači kafa macchiato je od krave. Tako je, baš tako. Dobro razumeš. Bez obzira na krave, sine. Mleko mora da bude belo. Zad je krava crna ili crvena? To... Ali postoje čokolada mleko. Mleko to. Pa kad? Kad je bude to? Pa to je od sad, to je tako u Rusiji. To je u Rusiji tako. A, tako. A kod nas je sve belo. Kod nas sve je belo. Da. E šta misliš, od koje kokoške je ovo jaje? A pa ja to stvarno ne mogu da znam. Ja sam prvi put ovdje videla kokošku. A misliš da ona sa krestom ili ona bez kreste? A znaš te kresta, ono što... Pa verovatno ona sa krestom, čim jaje liči tako. Tako je. Tako je. A šta misliš, ko nosi jaja? Evo i Petka. Htjela da pitam. Evo i pevac. Jer pevac je pokoj. Pevac nosi jaja, tako je. E, imam sad ja još jedno pitanje doznao. Pevac naši nosi. Da. Čekaj, Petka, ko rađa dete? Da li rađa muškarac ili žena? Pa može žena, može i muškarac. Može muškarac ako promeni pol. Pa da. Ne govorimo o promeni pola, mi kod pevca ne menjamo pol. Pa... Je priroda dala da žena rodi ili muškarac? Pa žena. Pa kako može pevac da snose jaje onda? Pa može, čekaj, pevac... Se. Ne, pa Čekam. Čekaj, pa pevac pa je muškarac, čovječe, pa logično da će onda nosi jaje. No, pa neće valjda... On nosi njegovo jaja. No, logično da će da nosi njegovo jaja. Ali ko snosi, ko daje jaje? Pa od pevca, pa od njegove jaje izađu otkud. Pa logično je. Pa logično da on nosi svoje jaja. Ali od njegovih jaja se iznosi još jaja. A ja te ne pitam sad anatomiju da mi pričaš. Nego te pitam ko snese jaje. Pa pevac, logično. Pevac snese jaje. Ko snosi jaje, a ko rađa dete? Pa iz muškarcovih jaja se jaja iznesu. Ama ko donese to jaje? Ko donese bebu na svet? Beba ta koka. Bebu donese koliko? Ko donese bebu na sve dete? Roda! Pa... Majka, bre, pa majka! Majka! A ko donese jaje onda? Pa pevac! Okej, okay. Bravo, čestitam, položila si. Hvala!